I stiže nam gost direktno sa snimanja koje je već krenulo, a njegov lik možete da pratite svako veče u seriji Igre sudbine. Pre toga i pre svega pozorišni glumac koji ima mnoge naslove i u pozorištu na Terazijama, ali i neke privatne. Odličan kuvar donosi nam nešto iz Grčke, dakle neki grčki specijalitet. Sa nama je Vladan Savić. Dobrodošao, Vladane, sada mislim da ste ovdje publika. Dobar dan, bolje vas našao. Ovaci, aplauzi. Štanje, kako ste? Ej, dobro nam došao, evo, sve je spremno, ovdje nećemo još, stani prvo, malo ovdje prodivanimo. Kako je? Dobro, dobro, čim dođe proleće od me lepše, kad je ova pošast virusa iza nas, od me sve lepše, počinje da se radi, nadam se će uskoro i pozorište krenuti, kao što su krenula snimanja. Tako da mislim da nas čekaju bolji dani. Šta ti je više nedostajalo, pozorište ili snimanje? Pa u početku prvih nedelju dana mi ništa nije nedostajalo. Iskreno. Nedostajalo mi da se naspavam. E, posle je već bilo problematično. Naravno, i pozorišta, ceo život igram u pozorištu i to mi je pre svega nedostaje taj ritual odlaska u pozorište, igranja predstava, susret s publikom. A onda je naravno i ova snimanja, ove fantastične serije koja je potukla sve rekorde. Ne. Nisam očekivao da stvarno potuče sve rekorde u gledanosti, ali očigledno to neki pametniji ljudi od mene znaju, kao što je naša producentica Svetlana Rinjaković i naš pisac Žarko Jokanović, tako da ovo je samo jedan znak da treba da im verujemo i da treba da im se prepustimo. Da. E, da li si očekivao da će i tvoj lik izazvati toliko pažnje? Šta ti kažu ljudi na ulici? Pa da, ja, iako ceo život radim moje posao, nikad nisam imao tako gledano seriju. Mislim, prepoznavali su me ljudi koji treba da me prepoznaju. Ali kao tebe, a sad ti više kao ovog lik te prepoznaju. Jeste, jeste, jeste. Čak i mi je u studiju, ovi što me znaju, počeli su da me zovu Ivane, a ne... Jel? Ti promenio se ime. Ne obazirem. Ali da, jako je gledana serija, stalno mi prilaze neka dečica za sliku sa mnom i ja to uvijek prihvatim. Pa da. I uvijek mi je drago. Tako da, eto. A nemojte šta da ti zamere, jel ti kažu nešto, to si treba ovako? Na sreću, moj lik je dobar. Dobar, baš jako dobar. Da, da, jako dobar. I onda svi ovi što igraju ove negativice kažu, ma da, ali to je dosadno, bolje. Mada vidim da im je žao. Da. Dobro, poisto veću, mislim. Skroz, znači sad si dobar i u narodu, pa to ti je. Dobar sam i takav sam, da. Mislim, bolje sam nego što jesam. Ovo je bilo iskreno. A dobro, inače, izazov je veći za glumce kada glumi negativca, jel da? Da. Pa zanimljivije u svakom slučaju. Da, zanimljivije, da. Tako da ovo, ovo prije, ima više. A ovo prije, mislim, ovako možda je čak i lakše. Lepo je to što je cela ta ekipa dobra. Mislim, to sam čula od svih. Da, mi se stvarno lepo družimo. Izrasli smo jedan onako prijateljski kolektiv, iako tu ima i mladih i starih, i mnogo starih i mnogo mladih. Gde si ti u svemu tome? Pa ja među mladima. Ovi matorci mi uopšte ne smaraju. Šali se, ja čak mislim da sam najstariji. Ali bitno kako se osjećaš. Posle, ja mislim, Slobodana Ćustića da sam ja najstariji. Tu činim. A nije postoji Danica Listovski, ali to su već dame, ona se ne računa. Aha, ne računa. Kakav gentleman čoveč. Da, tako da stvarno mi smo dobra ekipa i lepo se družimo. I iako to snimanje ume da bude naporno. I te kako, koliko traje? Pa, nije koliko traje, nego meni je problem kad počinje. A to mnogo rano izgleda. Za nas pozorišne glumce to je problem. A traje tako 12 sati, pa vrlo često i ode u neki overtime. I to je baš jedan onako ozbiljan ritam. I tamo smo bili uhvatili tu neku kondiciju da snijemo tako svaki dan mesecima kad se desilo ovo stanje. Nagli pregled. Suviše naglo. Ali sva sreća, mi smo nasnimali dovoljno epizode, mislim, tamo do polovine juna. Tako da sad kad nastavimo, mislim da publika uopšte neće osjetiti da će to nastaviti u kontinuitetu i da ćemo dalje rušiti sve rekorde gledanosti. Osim što će svi biti, ne znam kako kod vas u ekipi, kod nas su svi dobili neke kilogram, pa kad se vrati, tako ste i vi takvi, sa puštenom kosom. Ne kažem za tebe, ti nisi. Da, ja sam, baš sam to teo ti kažem, ovo jutro sam imao problem da nađem što širu košulju. Jel? Kao nema veze, da. Kao ležerno. Da, da, ležerno. Međutim, da, to je tačno što da radim. Ja sam pokušavao nešto da vežbam, ali teško to je u kući. U
kućnim okolnostima. Vidi, sve razumemo, sve u svemu vraćamo se sad svom ritmu, tako nam je, kako nam je, što je bilo. Jeste, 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 jeste. Samo da se sve vrati kako je bilo, to bi bilo stvarno lepo. Da, dobro. Naravno, treba da budemo oprezni, ali da ne bude opet ovako baš velikih mera restrikcije. Ajmo u kuhinju. U kuhinju, da pređemo ovdje. Može. E, da. U tom vremenu izolacije, a i posle na snimanjima, ja sam dosta onako čežljivo razmišljao o letu i šta će biti ovog leta, da li ćemo moći. Ja nekoliko decenija već svako leto provodim u Grčkoj. Jedan od omiljenih... Jel voliš? Volim Grčku, da, kao ona je šurda. Da. I čak imam jedan restorančić u Soluna gde kako stignem, ja odem tamo i ovo je jedno od prvih jela koje naručim. Znači, to je onako jedna lagana grčka varijanta. Oni to zovu midija sahanaki, odnosno taj sahanaki od školjki. Evo tu. E da, tu već piše. Tako da je to onako jedno... Kako kažu školjke? Midija. Midija. Midija, ne znam baš akcenat, ali ovo se zove midija sahanaki. Znači, za početak, naravno, neizbežni beli luk mora da se isecka. Mora i beli luk, sve ovo. Da, jeste. E sad, ja ga uvijek ovako stisnem, zato što onda kažu da tako ne izgubi svoje svojstva, u stvari pojača ih. Dobro, i tek onda ih seckaš. Da, tek onda, znači kad... Što vidiš? Nisam baš mnogo vešt. Dobar si, dobar si. Ispao sam iz fazona. Ja inače kažu da dobro kuvam, ali imam jedan problem. Koji? Da moja žena mnogo bolje kuva od mene, tako da ja njoj prepustim. Ne dolazim do izražaja. Evo, ja sam sad... E, za to vreme ćemo... Da. Žena ti znači isto glumica? Moja žena je, da, glumica i pevačica. Ona je... Mi u pozorišnim terazijama svi igramo, pevamo i glumimo. Ona, recimo, igra jednu od glavnih uloga u Grku Zorbi. Iako nije po obrazovanju glumica, ona završa muzičku akademiju, ali posle 20 nešto godina u pozorištu. I u braku. I u braku, da. Ona igrala i sa strane igrala u Madlenjanovu, isto jednu zapaženu ulogu. Mi imamo par pozorišnih predstava u privatnoj produkciji koju igramo u Teatru kultu, u Domu kulture Vuk Karadžić. Tako da se dosta ostvarila kao glumica. Eto, vidiš. Ali je odlična kuvarica. Znači, vi ste u svemu izgleda kompatibilni. Pa da, jeste. Tako, naša mala... Ovo sad stoji... I otključila je u more. Odlično. Tako ti to okej. Tako je. Stavit ćemo, naravno, maslinovo ulje. Naravno, maslinovo. Uradi posao. Možemo malo više, da, ali dobro. Malo duže ćeš. Malo duže ćeš. E, znači... Možeš malo brže. Dobar, bre. Ne znam da sam u programu, ali... U programu, nego šta ste nego u programu? Ovo je moj drug i partner iz predstave Viktor Viktori. E, tako je sa njima. Oni improvizuju uvek. Ja sad stvarno ne znam kako će ovo ispasti, jer ja kad vidim kuburu, 3 dana sreće nemam. Ali to je tako od uvek bilo. Je li tako? Da. Evo, znači, stavili smo to. E sad, ja se ne znam da se to dovoljno zagrijalo. Pa, brzo je ne brini, slobodno. Da. Dok se to malo ugrije, ja ću da isickam ovo papričicu. Ljuta papričica? Ljuta papričica. Zato si rekao da je pikantno. Jest. Ja to volim. To, naravno, može da se dozira. Ko voli taj ukus papričice, ne voli mnogo ljuto, može da je ovako presečena pola i da ove žilice koje postoje unutra mogu da se odstrane zajedno sa semenom. Zato što one u stvari su najljute. Tako je. Recimo, ako volite ukus papričice, ne volite da bude mnogo ljuta, vi samo ovaj deo ovako odstranite i onda ovo što je ostalo možete da iseckate ovako. Da, to je dobar savjet. Recimo, neko ne zna da je to unutra u stvari najljuće, da samo kad se izbaci nije tako strašno. Tako je. Ali trebalo bi da bude malo ljuće. E, sad ćemo mi to zajedno sa... Belim lukom. Sa belim lukom, da stavimo ovo već cvrči. Ohoho, cvrči, dobro cvrči. Da. Ne pregori. Samo po sebi. Odmah, znači ne smemo da čekamo da ovaj luk potamni. Znači odmah stavljamo ove školjke. Znači to su udagnje. U Grčkoj, naravno, možete u ribarnicama da ih kupite već očišćene i sveže. Sveže, da. Tog dana ubrane. Kako im zavidim na tom. Jeste. Ali ove uopšte nisu loše kad se kupuju u samoposlugama duboko smrznute. I sad, cijelo ovo jelo se kuva za
desetak minuta, to uopšte nije. Nešto da, da traje i da... E sad, da se to još malo... Aha, krčka tu. Ovaj, krčka, dok školjke otprilike dobiju polovine svoje mase, one su jako skupe. Mi za to vreme uzimamo ovaj feta sir. Dobro. E sad, otprilike, otprilike nam treba pola ove količine. Dobro, evo, dakle pola feta tako, sira, ovog većeg da, malo. Da, da. Uh-huh. I njega treba izmrviti da bi se lakše istopio. A treba da se otopi ovde unutra? On se stopi i on u stvari daje, on je osnova tog sosa. Da, zaboravio sam pre ovog sira, treba staviti i jedno dve kašičice senfa. Da se sve zajedno. Tako je. Ti je ovo tamo vino? Da, da, to ide na kraju. Taman dok čekamo da se topi, da mi kažeš koji su naslovi u pozorištu Terazima, kako se zove privatna produkcija, odnosno u Teatru Kult, kako se zove predstava, šta ljudi mogu da očekuju jednom kada se otvore pozorišta, to će neminovno doći. Da, nadam se što pre. Evo, počet ću od kraja. Mi smo pozorištu Terazima počeli da radimo jedan fantastičan muzikal naručen po pesmama Momčila Bajagića, Bajage, našeg druga, gde je od njegovih 400 pesama izabrano onako 30-ak najboljih, napravljena je priča, Stevan Koprivica je napisao taj tekst i skoro kompletan ansambal pozorišta na Terazijama, glumački, baletski, horski, orkestarski, ovaj, radi. Mi smo onako sa velikim entuzijazmom krenuli sve to, dok se ovo nije desilo. Naglo smo prestali i sad ne znam kad ćemo nastaviti, nastavit ćemo sigurno. Mm-hmm. Izvim se, moram samo prekinem. Sad moramo da dodamo belo vino. Koliko? Pa jedno dva deci, recimo. No. Evo. O, sata, flaše popite. Naravno, naravno. Da, ovo inače ide uz belo vino posle. Uf. E sad dok se ovo krčka... Eto, da nastavimo biti, dalje. Da, nastavimo. E, znači, to je, eto, nažalost, premijera trebala da bude 24. aprila. Mm-hmm. I onda su nas letos čekala neke gostovanja u Tiftu, onda u Banja Luci i tako dalje. Purgatorije tamo. Tako je, tako je. E sad je sve to otkazano, u stvari je odloženo do nekog boljeg datuma. Što se tiče drugih predstave, ja ne znam, sad mi neko iz vaše ekipe rekao da me gledao u Mama Mi, to je očigledno najpopularnija predstava. Ja igram jednog od tri oca. Što se tiče ovih drugih pozorišnih predstav kojima igram, ja imam svoju privatnu produkciju i uglavnom izvodimo predstave u Teatru Kultu u Vuku Karadžiću i tamo trenutno igramo predstavu Brak u stvari ljubav. Brak u stvari ljubav? Jest. To je u stvari jedan mini musical kabaretskog tipa gde igramo moja supruga Kristina Savić i ja. I imamo još jednu poetsku predstavu koja se zove Kao da sam te sanjao. To je onako izbor svetske domaće poezije po našem nekom ukusu, koja je ovako filovana pevanim pesmama čije su stihove napisali veliki, veliki pesnici. I mi dosta putujemo ovaj, sa tim predstavama kad god imamo vremena zbog snimanja ili zbog naših obaveza u matričnom pozorištu. Ali to tako ide i tom delu posla se ovako rade. Mi smo, ne znam, recimo, poslednje gostovanje u inostranstvu nam je bilo na Islandu. Na Islandu? Tamo dugo želim da odem. Tamo je sjajno. Eto, tako se potrefilo. Da. Bili smo u Švedskoj, pa je onda jedan gospodin... Znači, čak naši ljudi ima i tamo. Da, Nena Bogdanović, on nas je pozvao. Rekao, ne možemo da dam honor koji su dobili u Švedskoj, ali dođite na Islandu. Rekao, doći ćemo, ali da budemo bar dva dana. Da vidimo tako, bar Islanda. Tako da smo videli. I tako da je to... da, trebalo bi... Ne znam kakva će situacija biti 22. juna da, ili 20. juna, pardon, da gostujemo u Minhenu. I uopšte ta putovanja su jako lepe, susret sa tim našim ljudima u inostranstvu, ali sad ćemo vidjeti zbog ove situacije. Pazi, u jednom trenutku će se vratiti se kako, kada i kako, ali u svakom slučaju da biste mogli pratiti recimo sve ove predstave i kada će biti obnovljene, kada će biti na repertuaru, gde ćete moći po gradovima u svetu da ih vidite. Naši ljudi baš gledaju ovu emisiju pa sad mogu da čuju. Gde mogu da prate to sve? Pa evo, ja imam taj Instagram profil koji se zove Vladan Savić Official i tamo uvek možete da saznate. Objavljuš kada ćeš. Da, gde igramo šta, kad snimamo, gde gostujemo i nadam se da ćemo ga aktivirati u tom smislu vrlo uskoro. Bravo. Znači, Vladan Savić Official i sve ove predstave o kojima smo pričali, u jednom trenutku će se vratiti, pa možete da pratite da li ste u Minhenu ili gde god. Da, pa da, gde će biti. Jeste.
dok smo mi pričali. Možemo da probamo, jel? Možemo, kako ne bi mogli. To. Da li ćemo staviti u neku činicu ili ovako, kako si mislio? Ja mislim da ovako. Da, ovako. Ma, prirodno. Ma, prirodno nego šta. Čekaj, šta ti ovo ovde? To su te tortiljice s kojima ćemo to da probamo. Si zaboravio na njih? Pa nisam. Čekaj. Ovo je... Vruće, jel? Vruće. Tortiljice, vidim da imaju malo maslinovog ulja preko. Pa da, normalno tako to. Može i malo belog luka kad te beli luka, što nije na odmet. Sad imamo opravdanje, moramo zbog zdravlja, imuniteta i tako to. Tako je. Evo, ja sam uzao svojim rukama, ti uzmi svoje. Evo. I samo pazi da nije prevruće. Evo. Čovjek, hoću da zahvatim... Pokušam zahvatiti i ja školjku, da. Školjku. Evo je. To. Pazi, jako je vruće. Sačekaj malo. Evo može. Ufa. Sjajno. I ukusno. Nisi me mnogo zapričavala, tako da mislim da nismo sjajno. Ja volim ovo. Ja sam jela kad sam bila. Sam nisam znala kako se zove. Da, znači uz belo vino. Sad Grci imaju tu onako ono najjeftinije vino koje uvijek prija tamo u Grčkoj, zove se recina, koje se pije sa sodom. Kako ja volim ovako. Ja sam probao da ga pijem u Beogradu, ali ne ide. Ne ide, jel da? To je čudo jedno. Ne znam zbog čega, ali tamo mogu da popijem tu recinu u velikim količinama. U velike, da plivaš, tako reći. Uz ovakva jela, da. To je do ambijenta. Tako je. Nadam se da ćemo moći da odem u Grčku, Marko. I ja bih volala. Ja čekam, ja sve nekako se nadam, ali kako bude biće? Ne, ja ću putovati po našoj zemlji mnogo. Ako bude moglo Grčko, možem... Jeste, to je sad ovako trend da se to savjetuje, ali ja ne mogu protiv svog srca. Ne, meni na prvom mjestu Srbija, ali ja volim jako more, tako da se nadam da ću stići bar malo do Grčke, a... Pa ja to i računam kao neko naše more, pošto mi nemamo naše more, a ovdje imamo Solunce, pa imamo neku istorijsku povezanost, a to i nije tako daleko od istine. Tako je, da. Mada dobro, i Purgatorije, Tivat i festival pozorišta ne postoji lekši, moramo da... Jeste, ona je stvarno sjajna publika. Ja sam posljednji put baš tamo igrao Mamma Miju i stvarno smo se dobro... I ja sam prošli put baš tamo probala da dođu na Mamma Miju, ali do deteta nisam mogla. Tako da nadam se da će biti prilika. U Tivatu baš da te gledam. E, da. A to. Lepo smo mi, priča smo. Dođi, ispred samo još jednom da te odjavimo, pa posle možemo da navalimo na ovo. Dakle, Sahanaki, Midija. Da. Sahanaki od školjki ili Midija Sahanaki. I Vladan Ožegović, Savić, neću da bude. Udato Ožegović. Udato, za seriju Udato. Vladan seriju, da. Svako večer, dakle, u seriji Igre Sobine, kada se vrati u pozorište, onda je u pozorišnim predstavama Vladan Savić i pravite obavezno ovo, probajte. Znam da je atipično, nije za naše podneblje nešto što smo navikli da jedemo, ali jako ukusno. Hvala. Hvala ti puno. Uviđenje.